mi odo polako, da, ispričat smo se. Dobar dan, dobro nam došli. Da, dobrodošli. Bolje vas, što bi persir? Pa šalim se. Ne, bolje vas našao. Gde si, dečko? Tu sam. Pa nemate dugo. Kako me nema, vidio sam non-stop kod vas. Tebi se tako čini. A nam se čini da te nismo toliko dugo vidjeli jer nam se toliko nekih stvari ispostavilo da hoćemo da te pitamo, da ti čestitamo, da kažemo bio si sjajan. Pa lepo. I imaš taj utisak stvarno da te nekako publika voli. Ja sam to na ovoj premijeri video. Jer ta ideja da zakoračiš na scenu ovako i dobiješ urnebesni aplauz, sa druge strane, dobro, bilo je to malo i osmeha zbog tih pantalona koje su ovako malo kraće. Prepričaj se, Miloše, prepričaj se, on sve vreme, to sad, ako budemo zamišljali svako proizvoljno, ko zna šta je u glavama naših gledalaca. Da. Pa, sad nemam, sad neću da se zanosim sa time. Ok, imam ja osjećaj da publika nekad, kad radim kako treba, kada sam u fokusu, da osetim da diše sa mnom, da osetim da prebacujem tu rampu, što se kaže. Ali konkretno za ralje, iskreno ja se nisam ni u najluđim snovima mogao da pomislim da će to biti taj proizvod. Jer je bila velika borba, bilo je dosta sumnjanja, bilo je onako baš na trenutke deprimirajuće, iskreno. Da. Svi su to rekli. Rekli su nam i Aleksandar i Dunja kad su bili ovde, kaže ovo dobro je izašlo valjda i proizišlo iz toga što u stvari ceo proces je bio toliko mukotrpan da nismo očekivali da se išta desi, a kamo li ovako uspeh od publike? Na muci se poznaju junaci. E, ali i Vesna nam je pričala o tom, na malo drugačiji način, ali ona je jedan ozbiljan stup. Ne, pa Veki nam je majka svima i Veki nam je jako dobro došla, bila u cijelom tom negde. Upravo to što ti kažeš, bila je neki stub, neko sidro, onako da isto je prošla kroz slične faze u procesu rada kao što smo svi prošli. Upravo ovo što sam pomenuo, tako da negde smo se borili zajedno i izborili na kraju, dobili na kraju dobar proizvod što je po reakcijama publike očigledno. Mi volimo Vesnu da najavimo kao deo mlade ekipe Beogradskog dramskog, što je ona tu pokidala s vama još u Misisipiju, ja se vraćam posle na Misisipiju. A samo da kažem, razlika ovih ralja života od onog filmskog je što se sve dešava u jednoj večeri, veče pre svadbe, momačko veče koje se ukršta sa devojačkom veče i šta sve tu sad može da se desi. E, ono što je karakteristično za tvoj lik i što je donelo taj novi privid tvog glumačkog delanja, jeste da su te nekako uvek stavljali u taj okvir nekog opasnog momka, jakog momka, a ovoga puta Trojpec ulazi jednog sofisticiranog intelektualca. Da se referišemo Rade Šerbeđi. Rade Šerbeđi u filmu, da. Samo što mi nemamo nikakve reference. Znači, nemamo nikakav... Čisto, ali je jak film i prosto ukoliko nisu ljudi gledali predstavu, jer vi ste skoro... U filmu je Rade Šerbeđi intelektualac. Pa, znaš kako, Andrej Nosov, reditelj, je od starta hteo da, što se kaže, ne bude podela na prvu loptu, odnosno da to, izađemo malo iz tih nekih okvira svačijih, samim tim ja dobih zadatak da budem intelektualac, bilo je borba, imali smo malo, smo se mačevali sa tekstom i sa konkretno i dramaturgijom situacije na sceni, šta se desi, ne desi se, znači imali smo onako dosta nekih čvorova koje smo morali da raspetljamo i i mogu ti reći, mogu vam reći da sam tog intelektualca negde se on stabilizovao, ušao u neki taj kanal tek nekih desetak dana pred premijeru. Bukvalno. Ali veruj mi da je ušao u dobar kanal. Svi su ga dobro čuli, prepoznali i reagovali na njega. Andrej je baš rekao, jedna ta prova je bila kada je, pošto je to traženje lika, konstantno i ja osjećam da ga ne nalazim. I bila je ta jedna proba gde sam... Ne, da sam ja sa snimanja, pa ono, spavao 2 sata, znači došao sam mrtav umoran tamo i sto iz te neke muke i umoram i izašao. Znači, nema bez muke. I oni se pogledali kao, to je to, kao, to ću samo ga sad i onda smo ga brusili. Što se kaže, tako, odvadi toliko i to je taj. Tako je, da. Dobro, ono što treba da kažemo gledalcima, iako kažeš muka na sceni, ovako, to što se desi kod vaš četvorice prvo na sceni, to je jedan dobra reprezentacija najboljih mladih glumaca. Onako, sa nijansama koje su toliko čitljive, toliko veseli, toliko lepe, da je to baš prava privilegija da se gleda u pozorištu. Pa privilegija je da se igra sa takvim ljudima, da. Moram da pohvalim svoje moje kolege. Generalno situacija u BDP-u je jako...
zadovoljavajuća. Što kaže gospodin Cvetković, pa reci im imena. Da, pa dobro, mislim, Aleksandar, najmanji problem, Aleksandar Vučković, Marko Todorović, Luka Grbić od muške ekipe. Da. I naravno Iva Ilinčić, Vanja Nenadić, Dunja Stojanović i Vesna Čips, Vesna Čipčić, naša majka. Čips. Da, ovaj, to je ekipa predstave Ralje u Raljama života, ali konkretno stvarno je privilegija sarađivati sa svim tim ljudima. Mnogo se dobro držimo, mnoga dobra energija, kompaktni smo i privatno i ovako. I onda se to osjeti na sceni. Konkretno smo radili većinu tih, konkretno ona muška scena, moje prvo pojavljivanje i to, ona je najviše nastala pretežno kod mene kući i kod Marka Todorovića kući. Jer smo se mi skupljali mimo, jer smo shvatili da nemamo vremena, da morat ćemo mimo proba koje imamo po 10 sati dnevno. Van nastavne aktivnosti. Van nastavne, da. Bila je večernja škola, je bila kod mene kući, uglavnom. Tako da smo radili te scene i zapravo su tu negde se istvorile. I negde našli ti likovi i napravile te situacije. Zato jesu tako životni. Jesu, da. I prepoznatljivi. Što smo ih negde, nekako smo ih pravili među nama, nekako kao da smo, iskoristili smo energiju i poznanstva međusobno. Čekaj, ali istina to da sve što si rekao, ja sam znao da ga nisam našao. E, ova se nekad igraju njih četvorice. Da, borili smo se protiv ovog kaka, kako se zove, to je novozelandski ples. Ples, da. I to je Marija koja je bila asistent u režiji, ona je tela da ima kao, ajde da kao uradimo. I mi smo to radili kao vežbu u jednom trenutku nekoj probi, kao će ovo ići ili neće, mislim, kao, jel, stvarno, kao realno da ide ovo. Kao, ne, vidjet ćemo, kao, ali to će. Na kraju odlučiše se da to ide. Ima nešto. Da, e, to je bilo prvo, da. Posle je bilo kao, nemo da peva, nećemo ništa da pevamo, samo ha, ha, ha. Sobre, ha, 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 pa ja sam čuo, vi ste pevali kad sam ja gledao. Kad sam ja gledao, Boga, mi ste pevali. Ko zna kada ste to gledao? Ja, ono na početku. Ima nešto u tom što me nećeš i što ja tebe neću. Dobro, jeste upravo. To je bilo, ja sad ne znam, iz svog lika, ja sam rekao, ljudi, ja to ne može nikako, rade ne može nikako to da ih isprati. Može iz svog nekog prilagođenja, ali ne mogu, stvarno nije, ne idem iz lika. Ja bih voleo da mogu, kao trojpec bih voleo da mogu da se zezam na taj način sa njima, ali mi je sa te strane dosta, i patio sam zbog toga u tijeku procesa. Trojpec je patio. Ja sam, majke, patio sam jer su se oni nekako, ovaj intelektualac je potpuno jedna svoja, kako bih rekao, pojava za sebe i koliko god je on tu sa njima i dalje nekako nije sa njima, znaš, i ono, nekako mi je falilo to da se zezam sa svojim kolegama muškim, jer smo imali te momente, a konstantno intelektualac je bio neko ko je malo izvučen sa strane, malo je, znaš, ne smije da dozvoli sebi tu vrstu zemlju. Koliko god da si rekao da je to Rade Šerbeđe, mene iz filma malo po senzibilitetu podsjeća i na Diklića, koji je ta nijansa intelektualca, ali dobro, pozivamo publiku da stvarno dođe u Beogradsko dramsko. Vidi, ja mislim da od pozivanja publike u Beogradsko dramsko mi sad treba da tražimo kartu preko veze. Tako da Beogradsko dramsko je sa kartama i sa publikom ozbiljno dobro. Kako stojite sa publikom? Sandra, ja mislim da ste vi uvijek dobijali kartu preko veze. I mislim da to nikad neće biti problem. Nikad, da. Preko veze. Preko veze. Za vas uvijek ima karata. Ima. Uđe, moj čovjek nas uvede na mala vrata, blago nama. Izvini, šta je? Pitala juče za tebe, ali kroz razgovor sa nekim drugim glumcem prekriče. Ne, moramo te pitam. 23. je sljedeće igranje Mississippi-a. I tu imamo jednu ludu situaciju o kojoj ćemo ti posle pričati. Nećemo sad pred gledacima baš sve. Ja jedva čekam i to je jedna od dve naše omiljene predstave. 23. Jel ide ta kafa i dalje? Ono na kraju. Ti i Ana. Ide. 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 Ide, sad bi te zagrlila. Ide, ide. Pa jel moguće? Ide, ali očisto da ti kažem, ta kafa je nastala kao i cijela ta predstava, jako stihijski i sve to bio trenutak momenta. Vrlo slično kao i ovaj proces u Raljama života. Pa negde da, negde i ne. Da, pa imaju sličnosti, ali negde i nemaju. Koliko su isti, toliko su potpuno različiti. Ima neki taj moment da je... Mada je Mississippi kao delo, Tiho teče Mississippi, roman Tabaševićev je, da, pa mislim, kad ga čitate, vi shvatite zašto je Mississippi ovakav na sceni. I ja mislim da je super pročitati tu knjigu pre nego se pogleda Mississippi, jer zapravo kako je on pisan i kako je to Vladimir pisao, to je nešto, na primjer, ja sam to njemu rekao, druže, ja volim pred uveče, pred spavanje, da uzem knjigu i da se tako uspavam, uglavnom.
I ja tako krenem oko pola strane i uspavam. Na primjer. Ali njegovu knjigu ne možeš uspavati čovjek. Tamo nema tačke, nema samo zare, i samo misao, i samo misao, i samo misao. I to je sve nekako... Ja kunem ti se, ja sam rekao, brate, ja sam čitao i posle 45 minuta shvatim ovako graške znoja mi. Izlazi od toga šta si ti sve tu pisao i na koji način. Znači, jako je... Jako je nekako i dinamično i tenzično i samim tim. Tako i misli i takav je. Sad ću da ti kažem to što nisam, ja sam ga zvala na, on je jedini član ekipe Mississippi-a koji nije došao kod nas. Ja sam ga zvala i onda... Vlada je skroman, Vlada je malo, neće da se... I lepo vaspitan i jedan vanredan momak po svemu. I onda sam rekla da vidi, imaš apsolutno otvorenu da nam kažeš ne, jer znam da ne ideš po gostovanjima, nema te nigde, ali ako hoćeš i da smislimo nešto, Boško i ja smo za to. Kaže, ajde, 23. dođite vi kod nas u kafanicu, pa da tamo uradimo intervju. Tako da... A znaš kako, mi smo već predložili, bili su nam par puta, pošto mi imamo u Mississippi onaj treći plan, ona kafanica. O tome pričam, da. A mogli bi da gostujete tamo? To, samo se bojim da ne izađemo na scenu. Ne, pa mislim, već ste na scenu, da sceni ste već, tako da... Mislim da bi mogli da imate gostovanje jedno. Kao preventivu, samo vodu nek mi stave. Inače, ako do kraja prestaje, sigurno izlazim na scenu. Mi smo se već dogovarali da imamo kolege glumce koji tog dana nešto probaju ili igraju na maloj sceni ili već u pozorištu tog dana, da svaki put kada igramo, da nekog glumca ugostimo, odnosno da nam uđe u tu kafanicu, da popije piće sa nama i da ide na svoju predstavu. U celom tom procesu Mississippi je, samo da kažemo gledaocima, jedna priča o nekim učitanostima koje mi ovde nasleđujemo kroz roditelje, kroz državu u kojoj živimo, kroz okruženje i kroz lik jednog dečaka koji to tako prolazi kroz sve to, ti igraš oca toga. Romana, da, oca, da. Oca koji je... Romano, odnosno otac Denijev, jeli, Milana Zarića. I ti i Jana u tom delu imate ludilo rollercoaster i duhoviti nastup u svakom slučaju. Jana je meni stvarno jedna od omiljenih. Prvo što mi je dobar prijatelj i pre svega jako dobar čovek. Ja mnogo cenim tu njenu iskrenost i energiju i obožavam je. Jana obožavam privatno. I samim tim je to negde, mi smo se tu na Mississippi zapravo izbližili, znali smo se i pre i ono komunicirali, ali smo se tu združili i stvarno mi je onako jedna specifična, jedna jako draga osoba u životu. Samim tim, igrati sa njom, pogotovo Mississippi, prolaziti sa njom je neverovatno iskustvo i ono, drago mi je što je ona tu. Moramo samo da kažemo da fotografije, komentarisa o tome je bilo opa. Ukoliko ste se danas nekim čudom uključili u našu emisiju, mi smo onoliko pričali o Mississippi-u i ukoliko vi volite jednu klasičnu predstavu, želite da odete u jedno tradicionalno pozorište, nemojte da idete na Mississippi. A ukoliko želite da se poigrate sa svima i sa državom i sa crkvom i sa majkom i sa ocem, sa svima, sa najboljim elementima glumačke profesije kao takve, treba da se ode da se pogleda. I ukoliko ste otvoreni za to, onda idite, prosto razvalit će vas. Apsolutno se slažem sa ovime što si rekla i bukvalno nam je po predstavi nam sad, iako je to istina, nema potrebe to, ali izađu ljudi. Upravo ti koji su došli da gledaju tradicionalni teatar neki ili koji očekuju da kada dođeš u pozorište ta predstava mora isprati forme, nazovi one koje ti misliš da su forme. Tako da se dešava često da ljudi... Ali ostali koji ostanu? Naravno, 95% ostane, ali uvek ima nekoga kome to... I to je skroz okej, to je korektno i to je legitimno i ja apsolutno nemam ništa protiv toga, ali dobro si to rekla, svaka čast na tome. Ali ostali koji ostanu, prosto to te uvuče i to voliš. Da, i ne mogu da ostanu imuni na to, to svakako. Bali je takođe bilo nešto što si radio. Bali, da, radili smo Bali i evo, nismo ga mnogo našli, nažalost, igrali od kada je izašla premijera. Gde ćeš da stigneš ovi te ekipa iz Bala, evo ih sad? Da, sad nikako, boga mi, da. Ali je, mogu ti reći, dok smo pravili, i to je isto težak proces bio, jako, pogotovo što se spojio sa Mississippi. Mi smo imali Mississippi, pa 10 dana nakon toga Bal premijeru. Pritom je Bal otkazan bio zbog korone, pa je trebao da bude dosta pre toga i tako dalje. Ali u svakom slučaju nekako sad sam to primetio kako što ga više, kako se naši igrali smo u Ivi Deki teatru u Novom Sadu pre mjesec, dva dana Bal. I tad sam shvatio da zapravo sam, koliko u početku mi je bilo da li će,
idem, a nešto, nije da mi se ne igra, ali mi onako malo mi je, ajde, nismo ga, nije to još upeglano, još ne igramo često, onako imam neke borbe sam sa sobom. Ali nekako sam skapirao da mi u stvari jako prija i da volim, jedva čekam kad ću ga igrati, tako da je... Je li tačno da ipak od svih naslova koje ste odigrali u ovoj sezoni, najkomercijalnija i predstava za koju se najviše karata proda, tako sam čuo iz nekih krugova, ipak Crna kutija? Pa da, Crna kutija, da, jeste, upravo si. Tikve? Tikve i Crna kutija. Tikve već to je dosta dugo kao rasprodata. I Crna kutija. Crna kutija, da, uvek je skoro rasprodata. Crna kutija dobro. E, igramo je večeras i sutra. Varno? Da, da. Tri para. Sada da kažemo gledocima koji još nije stigao, kupite karte i možete dodati. Tri para i zaplet i neka komika cele situacije, ostave se telefoni i čitaju se poruke kojih tog trenutka zove. I odatle sve kreće raspad situacije. Genijalan film također. Perfetisko na šuti, da, italijanski film, odličan film. To je isto Andrej Nosov režirao. Ja, nažalost, nisam prolazio taj proces, ja sam posle uskočio tu predstavu. Ali sad ću vam, pošto sam sa Jugom, upravnikom sam skoro razgovarao, ima neku ideju, ovo je premijerno, da se napravi jedan dan da bude festivalski Crna kutija vezana sa raljama i da Crna kutija budu roditelji, a da ralje budu deca tih roditelja. Da se napravi paralela i da se u jednom danu odigraju dve vezane predstave. Kaže on, to će za tebe i Vučka biti malo... Malo problematično, jer igrate u obe, ali kao da to može bude zanimljivo i ja sam se složio sa time da je to jako zanimljiva ideja. Da se poveže kao roditelji su Crna kutija i od takvih roditelja nastaju deca u raljama. Od kakvih... To može bude jako zanimljivo. Ima na društvenim mrežama sad jedna apropo tog Crna kutija. Kaže, ako se zaraziš, telefon ti... će ti ostati kod žene. Dakle, vakciniši se. To je... slušajte, pitam sad. Gasite emisiju, pričam ja klanu. Ne, rekao šta je... Klan. Pa klan, čovječe, snimate dok li ste stigli, šta se dešava. Ja sam fan. Ti si fan... Serije Klan. Klan, da. Ti si fan, dobro. Trebali smo da završimo 7. novembra. Ali? Pre korona, razboleše se neki ljudi. Reorganizacija se pravila snimanja, tako da ja mislim da će nam zadnji snimajući dan biti 20. novembar i hvala Bogu završavamo, oćemo, kako ne. Snimate već koliko? Od maja meseca. Jao, znači snimate, sad on to ne sme da kaže, ali ajde da probamo da uključimo logiku. Ako snimate od maja, završavate evo skoro u decembru, znači nije to samo druga, bit će to više sezona, samo se nasmejao i to je ono što je dobro. Znaš šta? Ljudi, ukoliko ne pratite Miloša na društvenim mrežama, zapratite i njega, i Nedima, i seriju Klan. Jer to šta vi radite van snimanja? Ne, ono je, taj Klan je specifičan, meni je... Naprimjer, ja sam zbog Klana, nažalost, izgubio neka druga snimanja, jer sam... Šta si izgubio? Preopteretio, pa mislim izgubio. Ajde, koji je to? Nisam stigao da, pošto sam snimao, pa ne znam... ova Vinova loza, Tajne vinove loze, tu sam prvu sezonu snimio, proširila se ta uloga nadalje, nisam mogao drugu sezonu zbog termina u Klanu, jer sam stvarno imao tu, pretrpan sam bio, tako da od Klana ništa drugo nisam stigao da snimam. Čekaj, ali budalaština se snimanja? Znači, s ovim, Nedio. Da, pa to je ludilo, ali znaš šta je zanimljivo? Uvek se, rijetko kad smo... Sva dvanestorica, ne, koliko nas ima, znači, redko kad se, i kad se to desi, to je show program, nastaje tu slike za ceo život, ostaju i tako dalje, snimci, ali se često dešava da je, pošto nas ima mnogo u Klanu, i sve što snimamo uvek je neko još tu, znači uvek je ono ekipa od četvoro, petoro, i onda tu kad dođu, ne znam, Vlada Kovačević, Sova, Nedim, Johnny Baba, znači to skupi se ekipa i onda bude apsolutno, još Skerla zna jako dobro da komunicira sa nama i onda bude jako zabavno, dosta se šalimo i dosta se dobro radimo. Genijalno, ljudi morate da zapratite. Sad, molim te, sami reci kad će da počne da se emituje, šta? Ja to ne znam. Ja to stvarno ne znam. Ajde, vraćam se kod Boga. Vrati se tamo jer to ne mogu da ti kažem. I sve da ti kažem, samo ovog čoveka iz perioda kada... ovaj glumački posao nije bio na ovom nivou. U tom trenutku tu je bio neki fitness u planu, pa su bile mnoge neke druge stvari, jer se čekao taj talas
i koji je trebalo da dođe. Pretpostavljam da se nisi nadao da će uopšte ovako, u ovoj meri, svi ovi poslovi sjajni koji su ti se zadesili ovih dana, da se tako broje jedan za drugim. Ono što hoću ti kažem, ja ti čestitam. Hvala ti puno. Hvala i tebi što radiš ovako lepo svoje stvari koje radiš. Hvala ti puno. I to ide u prilog nama koji volimo da gledamo i te serije i pozorišne predstave. I divno je da se ta jedna karijera razvija na ovaj način na koji se razvija. Hvala ti puno. I još jedna stvar, a to je da uz ceo tvoj talenat koji je neosporan, ja ne mogu da ne pomenem, sad ćemo pomenuti i snimanje filma sa kog si došao, ali nekako ono što i nas dvoje volimo. I znaš, kad gledaš život koji živimo sa naslovnih strana, negde se naježiš, a onda shvatiš da, na primjer, tvoja epizoda u Vikend sa Ćaletom je slika i prilika toga što smo mogli da vidimo na naslovnim stranama u Crnoj hronici. I u tome si genijalan isto. Hvala ti puno. Imao sam baš dobre reakcije za tu jednu scenu. To je bilo jako zanimljivo, pošto sa Jezdom smo to Jezda snimao i Miša Momčilović. Sećam se, ja sam došao, to je leto neko smo snimali, ja sam iz Crne Gore se vratio zbog toga i još nešto da završim, pa se vraćam dole u Crnu Goru. I lik se zove Vosak. Ja kad sam vidio da se lik zove Vosak, meni odmah nešto sam, i ja rekao Miši, rekao slušaj, on se zove Vosak, on mora da ima malo da ne zna da kaže R i da malo vuče malo na našeg popularnog Kristijana, malo, eto, uzao sam njega kao taj neki delić, da, i to sam rekao Miši, rekao, i on kaže, opa, e, to je to, odlično. I to čuje moj dragi kolega Jezda, koji je sedao tu sa strane, Jezdi se isto to svidio, ovako gleda, aha, znači mislio si da ga ra... I kreće Jezdo. Rekao, dobro, Jezdo, okej, sredit ćemo, radit ćemo sve. Tako da je to sjajno ispalo, dobra je ta scena i odlične su reakcije bile ljudi, stvarno je ono... Mnogo ljudi mi je reklo, je svaka časa. Čovjek je sa snimanja filma, mislim, radiš sad i film, Filipe. Koji film, Filipe? Grozna deca. Groznu decu? Sad ću da ga ubijem. Ne, nije, nešto te loše ti je. Groznu decu smo već snimili, groznu decu treba da, ono, čeka se... Pomozi voditi. Čeka se izlazak tog filma već dosta dugo. Ja moram, Uroša Lukića će biti. Pa, ja ne znam, to će morati Uroša, koji je inače moj privatno prijatelj. Šta kažeš? Spasi me čoveča presnojila. Iskreno, ja sam očekivao da će to do sada izaći. Ja, to je njegov diplomski film. I to smo snimili, Boga mi ima 2 godine, 3, ja sad ne znam da li on dosnimavao neki materijal još, ja sam očekivao da će to do sada da izađe. Da, u svakom slučaju ti hvala puno, moram samo da uradim nešto da mi ne ode ta misao, da samo spominjamo Beogradsko dramsko za sve ljude koji vole kvalitetne predstave ovog meseca u Teatru Vuk. Za predstavu Venera u Krznu kupite 2 karte za ovu predstavu, dobijete 2 za još jednu drugu, sjajna predstava. Milutin Milošević i Katarina Marković u jednoj duetskoj stvari na najboljem mogućem nivou. Venera u Krznu se zove predstava, zapamtite. A večeras Crna kutija? Večeras je sutra Crna kutija. Koliko predstava imaš ovog meseca? Boga mi, novembar mi je lagan. Kako lagan? Lagan. Ne, majke mi, lagan. Imam, odigraću 7 predstava, nemam probe, imam još 2 dana snimanja na klanu, tako da mi je novembar. Zato si ti došao kod nas. Da, da. I ova nedelja mi je rekao, ajde sad svima da... Ajde se vidiš sa prijateljima. Da, svima da ispoštujem što se kažeš. Jel ti se sviđa naša nova dnevna soba? Ti kažeš već da nisi bio. Sviđa mi se. Eto, to je to. Ovdje može čak i da se zalegne malo i to. Čekaj, da ti skoristim. Ne moraš, idemo na reklame. Idemo na prave reklame.